Energija je pokretač života. U svakodnevnom životu energiju koristimo za sopstvene aktivnosti, za pripremu hrane, za zagrevanje vode, za grejanje ili hlađenje, za pokretanje prevoznih sredstava. Izvore energije delimo na obnovljive i neobnovljive. Karakteristika obnovljivih izvora energije jeste da su neiscrpni, odnosno neprestano se obnavljaju u prirodi. U obnovljive izvore energije ubrajamo sunčevu energiju, energiju vetra, energiju vode i geotermalnu energiju. Pojam energetska efikasnost ima dva moguća značenja, gde se jedno odnosi na tehničke uređaje, dok se drugo odnosi na određene mere i ponašanja. Za uređaje kažemo da su energetski efikasni ako imaju visok stepen korisnog dejstva, odnosno male gubitke prilikom transformacije jednog oblika energije u drugi. Krajnji cilj je svesti potrošnju energije na minimum, a pri tome ne narušiti nivo komfora, već zadržati ili čak povećati nivo udobnosti. Uglavnom, što se tiče veš mašina i sušilica, obraća se pažnja da li je energetski efikasna, kao što je, uglavnom su to oznake A, A+, A++. To je bitno, naročito kod ovih sušilica, zato što naravno veća potrošnja struje, to već idu od 200 do 500 kW i uglavnom su ti uređaji, da kažem jeftini, što više troše struju. Oni koji su efikasni u A++-u, kao što su na primjer ove ovde sušilice, oni su efikasnije, manje troše struju, kod veš mašina manje troše vodu i uglavnom da kažem su i ljudi zainteresovani za takve uređaje iz prostog razloga, kažem, zato što manje troše struju, kod nekih manje troše i vodu, naravno to se i za to se raspituju, ali uglavnom kod kupaca je bitno ta potrošnja struje, uglavnom za takve uređaje. Tako da, ajde kažem, i nekad je bitnije, naročito kažem, kod ovih sušara, da je bitno da potrošnja struje bude što manja, jer ukoliko neko koristi po 2 do 3 puta u toku dana sušenje, već na račun se već i vidi za električnu struju. Ljudi su već saznali da gledaju te neke oznake i uglavnom nekad bude i prvo pitanje da li je energetska efikasnost A++, onda kada vide već, uglavnom se nekada i odlučuju, to je neki ključni dokaz da kupe veš mašinu, da kažem, ili već neki drugi uređaj. Imate tu nekih različite vrste kupaca kojima je samo to bitno, a neki, onako, ajde, kad je već energetski efikasna, prevagne ta, kao pa nekad bude i malo i skuplji uređaj. Kažem, to se najviše obraća kod mašina za sušenje veš. Znači, kod tih uređaja je jako bitno, jer opet nije malo da troši neka mašina za sušenje 200 kW i 550 kW.
ajde kažem, naročito kažem, ako neko suši tog veš u toku dana 2 do 3 puta, što se dešava, ima neke porodice koje su, da kažem, koje više tako suše veš. Tako da, generalno, nekad je to i bitno, jer opet isplatit će im se za par godina, eto opet kažem, nekako je krećem na tu ekonomsku stranu, iako treba da se gleda nekako efikasnost, ajde kažem, neka ušteda zbog, ajde, ekološke strane, ali uglavnom bude zbog te ekonomske strane da im jeftinije na duži period. Naročito, uglavnom sada uređujemo po 5 godina garancije, da u 5 godina, da kažem, imaju neku manju potrošnju struje, isplatit će im se uglavnom za dalje. Proteklih godinu dana Leskovac se ubrzano angažovao u primjeni mera na povećanju energetske efikasnosti, zahvaljujući sredstvima samog grada i drugim izvorima finansiranja. Za unapređenje energetske efikasnosti uloženo je preko 255 miliona dinara za obnovu leskovačkih škola, za zgrade javnih institucija gde je centar za socijalni rad 44 miliona dinara, ali i ustanova za stare i odrasle ili takozvani gerontocentar 62,2 miliona dinara, kao i za energetsku efikasnost opšte bolnice 5 miliona evra. Ovim projektom će se ostvariti ušteda građana u samoj implementaciji nekih od ovih mera, a doprinos će se ogledati dalje u smislu uštede električne energije kao i toplotne energije. Grad će i u buduće pratiti sve konkurse iz ove oblasti, znači i za narednu godinu smo opredelili sredstva projektovali u budžetu za 2023. godinu sa željom da unapredite svoje domaćinstva, da na taj način stabilizujemo energetski sektor i na kraju i očuvanje životne sredine, što nam je jedan od prioriteta. Najpre moram da priznam da sam bio malo skeptičan i da sam se razmišljao da li da uopšte konkurišem za ove subvencije. Na kraju se ispostavilo, kao što i sami znate, da je procedura prilično jednostavna, kao i proces prikupljanja dokumenata. Tako da bih poručio svima onima koji imaju nedoumicu u vezi sa tim da se zaista nema razloga brinuti o tome i nadam se da će u toku iduće godine imati i oni priliku da ostave pravo na ovakve subvencije. Zaista mi ova pomoć novčana mnogo znači, verujem i svima vama koji ste konkurisali za koju god mera da ste se opredelili. Tako da bih se zahvalio svima onima koji su realizovali ovaj projekat, učestvovali u njemu, počev od Ministarstva rudarstva i energetike, pa sve do vrlo ljubaznih i članova, to jest zaposlenih u Odeljenju za energijsku efikasnost gradske uprave, koji su uvek odgovorili na svaku moju ličnu nedoumicu. Želim da poželim odabranim izvođačima radova puno sreću u radu i svima nama koji smo konkurisali da se u zdravlju služimo dugo godina sa novim proizvodima. Htio bih da dodam da ova pomoć mnogo znači nama, građanima. Elektronska saglasnost nije luksus, već je potreba stanovništva i grada. Hvala gradonačelniku, hvala svima, lokalnoj samoupravi na uloženom trudu i radu. Hvala Ministarstvu rudarstva i energetike, zahvaljujem se Srbiji što su prepoznali potrebu za pomoć
građanima Srbije i građani Leskovca. Građanima Leskovca preporučujem svim građanima Leskovca koji koji ispunjavaju uslove za prijave, da se prijave za pomoć za narednu sezonu, jer time štedimo i energetiku, očuvamo zdravu životnu sredinu. I svima hvala, zahvaljujem se še dalje. Šta ćete uraditi s ovim, šta konkretno planirate da menjate? Menjam ko to stavljam na pelet. S ovim parama koje ću da dobijem, to su 3 godine besplatnog grejanja. Ja bi u svakom slučaju menjao ko to i bez ovih para. Ovo je znači, dar sa neba, kako da ne. Stvarno vredi. Možda jedna poruka se državi, za druge? Vredi se prijaviti. Nisam se prijavio za prozore, menjao sam i to. Kao što reče onaj mali, malo pre skeptik sam bio da neću proći. Sad se kajem. Zamenio sam svu stolariju, a nisam konkurisao za subvenciju. Ovo vredi. Pa znači mi mnogo, ne bi mogla da bez ove pomoći ne bi mogla da odradim stolariju. Sam ja radila na svojoj kući i bilo mi je veoma značajno da prođem na konkursu i da dobijem sredstva. Zahvalna sam i gradonačelniku i ministarstvu, pa svako koji u prilici neka konkuriše i neka se prijavi. Pa ovo znači puno za kao za mene i za ostale koji su ovo konkurisali, jedna velika pomoć. Konkretno bit će za stolariju. Od kada niste menjali stolariju? Pa ima jedno 40. godina. Ovo je velika ušteda? Da, ovo je velika ušteda za mene i za moju porodicu. Ovaj ugovor znači da možemo da obnovimo stolariju, da toplotno se zbrinemo i da uštedu goriva na neki način smanjimo. To je, mislim, da je veoma pohvalno i zahvaljujemo se opštini što su to uradili. Koji je iznos u pitanju? 140.